Večeras u 20 časova biće otvoren 58. Beogradski internacionalni teatarski festival Bitev. U Madlenijanumu je naša Teodora Pivljanin. Teodora, do kada će trajati festival? U zanimljivom si društvu. Tako je, Rado, i tekako zanimljivom društvu. Festival će trajati do 4. oktobra. U glavnom programu u Beogradskoj publici prikazat će se produkcije koje stižu iz Nemačke, Holandije, Belgije, Bolivije, Švajcarske, Hrvatske, ali naravno Srbije. Najviše se negde pričalo o tome ko će otvoriti večerašnji festival. To je, u pitanju je Milo Rau, čovek koji je jedno od najvažnijih imena u savremenom pozorištu. Svi ćemo se složiti u tome. On je potpisao više od 50 predstava, filmova, knjiga, učestvovao na svim važnim međunarodnim festivalima, pa i na Bitefu. Ja ću podsjetiti da je on otvorio i 53. Bitef. Beogradska publika ima tu čast da i ovoga puta on bude taj koji će otvoriti Bitef. A kada je reč o mom društvu, koje je i tekako zanimljivo i koje će nam dati više informacije, u pitanju je umetnički direktor Bitefa, gospodin Nikita Milivojević. Gospodine Milivojeviću, ono što je sve nas pomalo zbunilo jeste sam slogan ovogodišnjeg Bitefa: lepota neće spasiti svet, ovo ne i u zagradi. Zašto je čuvena rečenica Dostojevskog izmenjena? Zašto je to ne ubačeno? Jer mi negde, slogani su nam bitni kako bismo razumeli šta će to predstave da nam poruče. Koja poruka se krije iza ovog slogana? Da, pa ova ambivalentnost naslova u stvari upućuje na to da na neki način mi imamo punu svest o tome u kakvom svetu živimo. To sigurno nije svet u kome lepota je ono što osjećamo da živimo. Ovaj svet je pun nasilja, svaki dan je pun neizvesnosti, svi živimo u nekakvom strahu. Ali ipak sa punim uverenjem da misao Dostojevskog da će lepota spasiti svet, nekako daje nekakvu nadu da sve ono što je najlepše, najplemenitije, sve ono što verujemo da čovek može da ima u sebi kao snagu da se odupre svom ovom zlu koje je neprestano svakog dana oko nas, je nešto što mislim da svaka predstava koje su ove godine na Bitef u glavnom programu brani na svoj način. Otuda, jeli, taj naslov sa tom malom distancom prema originalnoj rečenici Dostojevskog. Ali još uvek, mi smo svi tu da verujemo u iluzije, zato pozorište postoji. Tako da, ako zaboravite malo ovo ne, osjetit ćemo da lepota u ovim predstavama može još uvek da spašava današnji svet. Imamo jako malo vremena, ali evo, predstava koju će otvoriti jeste predstava Mekšanje. Zašto baš Mekšanje? Koja se poruka krije iza te predstave i zašto baš ona otvara? Pa prvo je bila želja da u stvari otvaranje Bitefa ne mora uvek da bude spektakularno, onako kako smo mi to navikli ili kako to zamišljamo. To, mislim, je jedna predrasuda. Pogotovo u ovom ubrzanom vremenu kako danas svi živimo, histerično i onako, mislim, svaki dan je na neki način brži od prethodnog. Mekšanje je jedna predstava koja potpuno skreće nas na drugi kolosek. To je minimalistička predstava, potpuno introvertna i poigrava se sa pažnjom, sa koncentracijom gledalca. Ako vas uhvati u taj njih mehanizam, onda mislim da gotovo imate doživljaj metafizički, ako uspete da uđete u njihov ritam. I pokušali smo upravo to, da skrenemo pažnju da sve ovo što je ritam svakodnevnice može biti i nešto drugo. I mislim da je to i Hristos Papadopoulos, jedan od trenutno zaista novih zvezda evropske scene, plesne scene, da je to bila i njegova namera. Zbog toga, otuda ta ideja da Mekšanje, zanimljiv je i naslov, bude nešto što otvara ovogodišnju Bitef. Gospodine, hvala vam puno na ovom kratkom, ali i tekako korisnom razgovoru. Hvala vam. Eto, Rado, ja bih da svim poželim srećan početak perioda godine, onog lepog perioda godine kada je glavni grad u znaku upravo Bitefa. E, pa hvala ti, Teodora, i tebi i tvom sagovorniku.